preuzme inicijativu promocije i razvoj ženskog preduzetništva koji realizuje udruženje građana Reper, ostvaruje vrlo dobre rezultate. Radionice izrade nakita i veza su završene, a polaznice su savladale osnove tehnike starih zanata sa ovog područja koji će im dati mogućnost da same pokrenu svoj biznis. Preuzmi inicijativu promocije i razvoj ženskog preduzetništva. Naziv je projekta koji realizuje Udruženje građana Repera uz finansijsku pomoć ambasade Australije u Srbiji. U okviru ovog projekta održane su radionice koje su doprinjele da žene polaznice projekta nauče jednostavne veštine za izradu nakita, ali su dobile i priliku da nauče tehniku zlatoveza koji je stari zanat sa ovog područja. Vrlo poučena radionica. Pre ovoga nisam imala kontakt sa nakitom, nisam sa izradom ništa radi, izradom nakita. Naučila sam dosta toga, već četvrti čas, da ga tako nazove. Super je, sve bolje i bolje. Za pet radionica mogu vam reći, jako sam zadovoljna, što znači da nisam još nikad vezla do sada, a sada evo mogu da se pohvalim da sam naučila i da sam počela da vezem. Imali smo ukupno pet radionica, ja nikada prije nisam vezla. Drago mi je što sam ovdje došla i što mogu da naučim taj vez od tete Fife. Ona me super prenela znanje. Lijepo smo se družile, upoznale. Pružila mi je znanje što se tiče i veza, evo danas i zlato veza. Posebno su važne prilikom bile nekad, prilikom udaje mladih djevojaka, a eto sad je prilika nekako da se vratimo, da vratimo rukotvorene koje su negovali naši stari. Izuzetna je vrijednost predmeta koji se rade ručno, neuporedivo kad je u pitanju mašinska obrada. Mentorke ovih radionica Raza Nikšić i Fifa Koca zadovoljne su kako su žene pokazale interesovanje i naučile osnove tehnike veza na platnu. One se nadaju da će im ovo znanje koristiti u buduće. Ovo je sad zlatovez, prezadovoljna sam, vrlo su ozbiljne, radne, dosta znaju, nije trebalo mnogo posla da ih baš obučimo. I eto, ovo se sad pripremamo znači za dan grada, da bude nešto, neka izložba. Evo ja kao mentor tu i obučavam, danas je znači original pravi onaj starinski zlatovez. Učesnice su mi jako kreativne, jako dobre, danas smo radili baš ovako dosta, radili smo svaki dan. Međutim, prvi dana smo radili ono što je lakše, pa sad smo došli malo do neke ekskluzive, kad su one prezadovoljne, šta su one odradile. Svaka od njih danas bi poželjela da ima jedan komad tog nakita, jer nije samo što je on lijep, nego što ga je ona uradila, znači ona se osjeća zadovoljnom. Planirano je da na ovim radionicama ukupno učestvuje 30 nezaposlenih žena. Ostalo je da se obave radionice koje će žene naučiti da naprave same biznis plan i kako da na najbolji način svoje proizvode promovišu na internetu, ali i da same naprave kozmetiku. Kraj projekta biće za Dan grada, 20. aprila, kada će polaznice radionica izložiti i prikazati ono što su napravile. Izložba će biti prodajnog karaktera.